Svima u životu trebaju i ljubav, i vjera, i nada. To ime nosi humanitarno udruženje iz Banja Luke koje okuplja sve ljude koji žele da pomognu onima kojima je pomoć potrebna. O aktivnosti udruženja Ljubav, vjera, nada razgovarat će naš kolega Imran sa svojom gošćom. Imrane, želim vam dobro jutro. Dobro jutro još jednom tebi, dobro jutro sa svim našim poštovanim gledalcima. Kao što smo najavili u prvom uključenju, sada ćemo predstaviti, da kažemo, novoosnovano humanitarno udruženje, a o svim aktivnostima i cilju ovog udruženja nešto će nam više reći moja današnja gošća. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, bolje nam došli. Dobro jutro i vašim gledalcima. Evo, za početak, recite nam sa kojim ciljem i kada je osnovano ovo udruženje? Udruženje je osnovano prošle godine u aprilu mjesecu. Cilj nam je da pomažemo ljudima koji su jako, jako bolesni. Humanitarnim radom se bavim ima već 8 godina, a odlučila sam se na sama nekako da krenem to, da taj poziv se jednostavno dobije od Boga, da nekoga usrećim i da nekome pomognemo. Tu smo, kogod je u prilici da dođe da nam pomogne, slobodno da dođe. Tu smo na Petrićevcu, u Banja Lučkoj, žuti zgrada. Okay, evo, postojite već godinu dana. Možemo se kratko osvrnuti koje aktivnosti i akcije ste do sada realizovali? Pa imali smo humanitarni kratki broj u mjesecu januaru, koje je vaša televizija podržala. Hvala vam puno na tome. Svakodnevno pomažemo najmanje 5-6 ljudi. Većinom su u pitanju tu lijekovi, hrana, higijena, pelene za djecu, za odrasle. E sad, ljudi, svi ti kojima mi pomažemo, oni ne žele javno da se to objavljuje, šta ja znam. I onda sve nekako to u tom nekako, u nekoj toj tišini da to sve odradimo. Svaki dan smo na terenu, ja upravo se spremam, idem za Čelinac, Kotar Varoš, Teslić, imam tamo nekoliko ljudi, nekoliko porodica da obiđem, neću ih imenovati, ne želim jednostavno ni sebe da nekako stavljam u tu poziciju. Željela bih i da nam se druga udruženja pridruže, da dođu kod nas, da vidimo šta možemo zajedno učiniti, jer smatram stvarno da možemo više zajedno postići, jer svima su nama većinom isti ciljevi, ti humanitarni, tako da... A svi ljudi koji vam žele pomoć, koji vam se na neki način žele pridružiti, kako da to učine i šta je potrebno, kako da tu pomoć vam doprinesu, da li u novcu, da li u nekim potrepštinama? Pa sad, nažalost, nama svima novac je taj najpotrebniji, ali dobro je došla hrana, higijena, mislim, osnovne životne namirnice, sad jako skupe. Mislim, kogod može da kupi neki paket hrane, higijene, nebitno da li da dođe u prostorije naše da donese ili da ide lično sa mnom, pa ćemo odnijeti jednom od naših korisnika, jer stvarno ih je puno i nema dana da se neko nama ne obraća i ne traži pomoć, a meni nekad bude žao ako ja nisam u mogućnosti ni fizički da postignem toliko ljudi da obiđem, mislim, u toku jednog dana. Nekad bude jako, jako teško, nezahvalno. I za kraj, svi volonteri, svi ljudi koji žele podržati vaš rad, kako da vam se priključe, kako da vas kontaktiraju? Mogu nas naći na, imamo naš web sajt, mogu nas naći na našem sajtu, imamo na svoju stranicu, imamo svoju grupu, uglavnom imate naš kontakt, telefon, mogu nas lako pronaći sad, što kažu, Facebook je tu, svi smo dostupni, možemo lako, što kažu, uključiti se. Sad imamo samo 4 volontera koji su na terenu i ja, što kažu, koja sam najaktivnija, ali potrebno nam je još ljudi da se uključi. Znači, kogod želi da sad se uključi tako malo u humanitarnu pomoć, nek dođe kod nas pa ćemo se dogovoriti dalje šta, kako ćemo i na koji način da to nekako poboljšamo, jer treba nas više. Apsolutno, hvala vam što ste govorili za jutarnji program. Želim vam puno sreće i uspjeha u daljem radu koji je jako plemenit. Hvala vama puno što ste došli i želim vam uspjeh u vašem radu.
A mi sa ovim razgovorom završavamo naše današnje druženje. U toku dana pratimo aktivnosti koje će se dešavati u gradu, a dešavaju se povodom Svjetskog dana muzike o kojem smo nešto više juče govorili. U narednim danima donosimo vam i priče kako je to bilo na banjalučkim lokacijama. Šaljemo vam srdačne pozdrave, a ja se sa vama družim sutra u isto vrijeme. Studio.